Turska je danas zvanično otvorila tunel ispod Bosforskog Moreuza koji predstavlja prvu podvodnu vezu između dva kontinenta. Ambiciozni građevinski projekat, kojeg je vlada u Ankari nazvala projektom veka, povezuje evropsku i azijsku stranu Istanbula i košta je oko 3 milijarde evra. Turska je tako ispunila san otomanskog sultana od pre 150 godina. Ukupna dužina tunela je 13,6 km, uključujući deonicu od 1,4 km ispod Bosfora koji povezuje Crno more sa Mramornim. Na dubini od preko 55 metara ovaj tunel je prema rečima zvaničnika najdublji podvodni železnički tunel takve vrste u svetu. Turski zvaničnici se nadaju da će uz kapacitet da s jedne na drugu stranu Istanbula prebace 1,5 miliona putnika dnevno, tunel značajno olakšati hronične probleme u saobraćaju i smanjiti opterećenost dva mosta koji trenutno povezuju evropsku i azijsku stranu grada.